Ono što ću vam sada reći će vas šokirati. Marija je sedela za kuhinskim stolom držeći u rukama papir koji je promenio njen život zauvek. Bilo je to obično jutro u oktobru, kada je stiglo pismo iz banke. Njen muž Stefan je otišao na posao kao i obično, poljubio ju je u čelo i rekao da će se vratiti uveče. Ako ste ikada prošli kroz izdaju u braku, ostavite srce u komentarima. Marija je otvorila koverat misleći da se radi o redovnom izvešaju o njihovom zajedničkom računu. Bili su u braku 10 godina, imali su 2 dece, Anicu od 8 i Milana od 6 godina. Stefan je radio kao inženjer u velikoj kompaniji, a ona je bila domaćica koja se povremeno bavila prevoženjem. Njihov život je izgledao savršeno s polja. Lepa kuća u predgrađu, 2 automobila, redovni porodični odmori. Kada je počela da čita sadržaj pisma, ruke su joj se zatresle. Poštovana gospođo Marija Petrović, obaveštavamo vas da je na vaš zajednički račun odobren kredit u iznosu od 100.000 eura. Marija je ponovo pročitala rečenicu. Pa onda još jednom. Kredit od 100.000 eura. Oni nisu tražili nikakav kredit. Srce joj je počelo divlje da kuca. Šta biste vi uradili da ste našli ovakvo pismo? Pozvala je banku odmah. Službenica na telefonu je bila ljubazna ali jasna. Kredit je odobren pre 3 dana. Potpisan od strane njenog muža Stefana Petrovića i navodno i nje, Marije Petrović. Ali ja nisam potpisala ništa, rekla je Marija drhtavim glasom. Gospođo, imamo vaš potpis ovde. Možete doći da proverite dokumentaciju. Marija je spustila slušalicu i zuljala kroz prozor. Deca su se igrala u dvorištu, nesvesna oluje koja se spremala. Ali niko nije znao ko je Stefan Petrović zaista bio. Perfektno. Nastavljam sa delovima 2.6. Potpuni i detaljniji sadržaj. Marija je provela sljedeća 2 sata pozivajući banku iznova i iznova, tražeći objašnjenja. Svaki razgovor je samo produbljivao misteriju. Kredit je podignut u ponedjeljak u 14:30, a ona se sećala da je Stefan tog dana rekao da ima važan poslovni sastanak koji će potrajati cijel dan. Službenica u banci je inzistirala da imaju sve potrebne dokumente, čak i kopiju njene lične karte. Kako je moguće da imate moju ličnu kartu kada je ona ovde, u mojoj torbi? Pitala je Marija. Gospođo, možda je vaš muž imao kopiju, odgovorila je službenica diplomatski. Ali Marija je znala da Stefan nikada nije pravio kopije njenih dokumenata. Čuvala je sve svoje papire sama. Kada su deca ušla na ručak, Marija je pokušala da se ponaša normalno. Anica je pričala o školskom testu iz matematike, a Milan je bio uzbuđen zbog fudbala posle škole. Njihovi nevini glasovi su se mesali sa bukom u njenoj glavi. Kako će objasniti detetu od 8 godina da je njihov tata možda uradio nešto strašno? Posle ručka, kada su deca otišla da se igraju, Marija je počela da pretražuje Stefanovu sobu. Nikad ranije nije sumnjala u njega. Zašto bi? Bio je pouzdan muž, brižan otac, uvek je dolazio kući kada je rekao da će doći. Ali sada je svaki predmet u kući izgledao drugačije, kao da krije tajnu. U fioci njegovog radnog stola našla je nešto što ju je slomilo. Telefonski račun na ime koje nije prepoznala, Stefan Miletić. Isti broj telefona koji je poznavala napamet, ali različito ime. Pored računa je bila mala beležnica puna brojeva i imena koje nije prepoznala. Ali ono što je našla u sljedećoj fioci, promenilo je sve što je mislila da zna o svom mužu. U drugoj fioci, sakrivene iza starih fotografija, bile su još 3 lične karte. Sve na Stefanovo ime, ali sa različitim prezimenima. Petrović, Miletić, Jovanović. Na svakoj je bila ista fotografija njenog muža, ali različiti podaci, različite adrese, različite datume rođenja, čak i različita imena majke. Neko od vas je možda prošao kroz sličnu situaciju. Ostavite komentar ako ste ikada otkrili da ne poznajete osobu sa kojom živite. Marija je sedela na podu držeći lične karte, a svet oko nje se okretao. Ko je Stefan Petrović? Da li je to uopšte njegovo pravo ime? Da li je njihov sjeo brak bio laž? Telefon je zazvonio. Stefan. Zdravo draga, kako je prošao dan? Njegov glas je zvučao potpuno normalno, toplo i poznato. Stefan, počela je Marija, ali nije mogla da nastavi. Sve je u redu?
pitao je. Da, kada ćeš doći kući? Kao obično, oko 6. Ljubim te. Marija je spustila telefon i ponovo pogledala lične karte. Čovjek koji joj je upravo rekao da je ljubi, čovjek sa kojim je spavala 10 godina, čovjek koji je otac njene dece. Ko je on zaista? Muitas pessoas que assistem ainda não são inscritas. Se você gostou, inskreve se. Mnogi koji gledaju još uvijek nisu pretplaćeni. Ako vam se sviđa, pretplatite se. Vratila je dokumente tamo gdje ih je našla i počela da sprema večeru kao da se ništa nije dogodilo. Ali svaki pokret je bio mehanički. Kada je secirala luk, suze koje su tekle nisu bile samo od luka. Kako da gleda u oči čovjeku za koga je mislila da ga zna? U 6:15 Stefan je ušao kroz vrata sa osmehom i cvećem. Za moju prelepu ženu, rekao je dajući joj buket ruža. Marija ga je zagrlila, ali sada je njegov zagrljaj bio drugačiji. Osjećala je kako se pretvara da je srećna, a on se možda već godinama pretvara da je neko drugi. Ali Stefan nije znao da je banka otkriva sve jego tajne. Večera je prošla u neobičnoj tišini. Stefan je pričao o svom danu na poslu, o projektima, kolegama, šefu koji ga nervira. Svaka reč je sada zvučala kao pažljivo konstruisana laž. Marija ga je posmatrala dok je govorio, pokušavajući da pronađe tragove prevare u njegovom licu. Da li je uvijek bio tako dobar glumac? Tata, sutra imamo predstavu u školi, rekla je Anica. Hoćeš li doći? Stefan se osmehnuo onim iskrenim osmehom koji je Marija volela. Naravno, princeza, neću propustiti ni za šta na svetu. Anica je zažarila od sreće. Kako objasniti detetu da njihov heroj možda nije ono što misle da jeste? Nakon što su deca pošla u krevete, Stefan i Marija su sedeli u dnevnoj sobi. On je čitao novine, a ona je gledala televiziju ne vidjevši ništa. Sve u redu, draga? Čudno si tiha večeras, rekao je Stefan. Marija je osjetila da je trenutak da pita. Stefan, da li smo mi u nekim financijskim problemima? Stefan je spustio novine i pogledao je zbunjeno. Zašto pitaš? Sve je u redu. Imam stabilan posao. Ti imaš svoje prevodje povremeno. Zašto? Marija je duboko udahnula. Stiglo je pismo iz banke o nekom kreditu od 100.000 eura. Stefanovo lice se promenilo. Samo na trenutak, ali Marija je primetila. Mišić mu se trzao pored oka. Kredit? To mora da je greška. Pozvaću ih sutra da razjasnim. Njegov glas je bio kontrolisan, ali Marija je čula promjenu u tonu. Zašto je Stefan potrebovao 3 različita identiteta? Stefan, moramo da razgovaramo, rekla je Marija, ali u tom trenutku je zazvonio njegov telefon. Izvini, hitno je, rekao je i izašao na terasu da razgovara. Marija je pokušala da čuje o čemu priča, ali govorio je potiho. Kada se vratio, rekao je, hitno sa posla, moram da idem. Ali ono što se dogodilo dok je Stefan bio odsutan, otkrilo je još jedan deo njegove dvostrukog života. Čim je Stefan izašao iz kuće, Marija je pozvala svoju sestru Anu. Ana, molim te, možeš li doći? Hitno je. Ana je stigla za pola sata. Zabrinuto posmatraju Mariju, koja je izgledala slomljeno. Šta se dogodilo? Marija joj je pokazala pisama iz banke i lične karte koje je našla. Ana je zurila u dokumente, ne verujući. Marija, ovo je kao u filmovima. Ljudi ne žive sa lažnim identitetom osim ako šta? Osim ako beže od nečega ili nekoga. Ili su u nečemu što nije legalno. Postite se na kanal ako želite da znate kako se završava ova priča. Marija je osjećala kako joj se svet ruši. Ana, šta ako je Stefan kriminalac? Šta ako je naša deca u opasnosti? Ana ju je zagrlila. Prvo moramo da saznamo istinu. Pozvaćemo privatnog detektiva. Ne, prvo ću sama pokušati. Možda postoji objašnjenje. Ali dok je govorila, Marija nije verovala svojim rečima. 3 lična karte. Kredit o kome nije znala. Tajna imena. Kakvo objašnjenje može postojati za to? Ana je ostala tu noć. Govorile su do jutra, analizirajući svaki detalj Stefanovog ponašanja iz prethodnih godina. Sjećaš li se kada je pre 3 godine putovao često službeno, rekla je Ana, i kada se vratio sa onim skupim satom koji je rekao da je dobio od firme? Marija se sjećala. Stefan je tih mjeseci putovao svake druge nedelje.
Uvek u Novi Sad, rekao je, zbog nekog velikog projekta. A sad, Ana, Stefan nije nosilac nekog skupljeg nakita. Čak ni venčani prsten ne voli da nosi jer mu smeta. Zašto bi nosio toliko skup sat? U 5 ujutru, kada je Ana otišla, Marija je sedala za kompjuter. Vreme je bilo da počne sama istragu. Ukucala je Stefan Petrović u pretraživač, pa zatim Stefan Miletić i Stefan Jovanović. Ali ono što je pronašla na internetu bilo je gore od njenih najgorih strahova. Prvi rezultat pretrage za Stefan Miletić je bio članak iz lokalnih novina od pre 2 godine. Policija traži Stefana Miletića u vezi sa prevarom u investicionom fondu. Marija je čitala tekst drhtavim rukama. Stefan Miletić, 41, osumnjičen je za krađu 150.000 eura iz investicionog fonda Budućnost, gde je radio kao računovođa. Nestao je iz stan u decembru 2022. godine, ostavlja je iza sebe stotine oštećenih investitora. Fotografija u članku je bila nešto starija. Stefan, sa kraćom kosom i bez brade, ali to je definitivno bio on. Marija je osjećala mučninu. Njen muž je bio lopov. Kradeao je novac od ljudi koji su mu verovali. Dalje pretrage su bile još gore. Stefan Jovanović je bio osuđen za falsifikovanje dokumenata pre 5 godina, ali je uspeo da pobegne pre izvršavanja kazne. Postojala su i 3 drugačija imena koja su korišćena u različitim prevarama širom Srbije i Crne Gore. Ostavite komentar u kom napišete šta biste vi uradili da ste bili na Marijinom mestu. Marija je printovala sve članke. Imala je sada dokaze da živi sa čovekom koji je profesionalni prevarant, lopov, falsifikator. Ali šta je sa decom? Da li ih je Stefan voleo iskreno ili su i oni bili samo deo njegove prevare? Telefon je zazvonio. Stefan. Draga, neću moći da dođem kući za doručak. Imamo hitnu situaciju na poslu. Njegova laž se sada čula tako očigledno. Stefan, da li ti uopšte imaš posao tamo gde kažeš da radiš? Tišina na drugoj strani linije. Šta? To znači? Znam sve, Stefan. O Miljiću, o Jovanoviću, o prevaram. Čula je da Stefan duboko udiše. Marija, to nije ono što misliš. Nije? Pa šta je onda? Objasnit mi zašto živim sa čovekom koji nema pravo ime, koji krade novac od ljudi, koji falsifikuje dokumente. Možemo razgovarati kada dođem kući. Ne, Stefan, razgovarat ćemo sada. Ne mogu preko telefona. Previše je komplikovano. I Stefan je prekinuo vezu. Marija je ostala da zulja u telefon. Čovek koji joj je bio muž 10 godina, otac njene dece, upravo je potvrdio da je sve bila jedna velika laž. Ali Stefan nije znao da je Marija već napravila plan kako da se zaštiti i svoju decu. Perfektno. Nastavljam sa delovima 7.11. Marija je preko telefona pozvala svoju prijateljicu Milicu koja je radila kao advokat. Milica, hitno mi treba pomoć. Moj muž. Mislim da nije ono što sam mislila da jeste. Kada je Milica čula celu priču, njen glas je postao ozbiljan. Marija, ti i deca možda ste u opasnosti. Ako Stefan koristi lažne identitete i ukradene novce, ljudi koji su ga tražili još uvek ga mogu tražiti. Ostavite komentar snaga ako verujete da žena može da preživi bilo šta. Milica je došla za pola sata sa svojom koleginicom Jelenom koja se bavila porodičnim pravom. Prvo, treba da ideš u banku i zatražiš da blokiraju pristup svim računima. Drugo, prijavi policiji sve što znaš. Treće, pripremi se da možda moraš da se seliš sa decom. Ali gde? Kako? Ova kuća je jedini dom koji moja deca znaju. Marija je plakala. I šta ako grešim? Šta ako postoji objašnjenje? Jelena je bila direktna. Marija, imamo 3 različita imena. Članak o krađi, lažne dokumente i kredit od 100.000 eura koji si ti navodno potpisala. Koliko još dokazati treba? Milica je gledala kroz prozor. Da li Stefan zna da si otkrila sve ovo? Rekla sam mu preko telefona da znam za Miletića i Jovanovića. Marija, možda si napravila grešku. Sada će on znati da mora nešto da preduzme. U tom trenutku je auto stao ispred kuće. Stefan je ušao, ali nije bio sam. Sa njim je bio još jedan muškarac, visok i krupan, sa šarom na licu. Marija je osjetila strah. Milica, pozovi policiju, šapnula je.
Stefan je ušao u kuću sa ozbiljnim licem. Marija, moramo da razgovaramo. Sada. Ali Stefan nije došao da objašnjava. Došao je sa pretnjom koja je promenila sve. Stefan, ko je ovaj čovjek? Pitala je Marija pokazujući na nepoznatog muškarca koji je stajao iza njenog muža. Stefan je pogledao Milicu i Jelenu. Ko su ove žene? Moje prijateljice. Stefan, odgovori mi. Ko je ovaj čovjek? Neznanci je progovorio dubokim, hrapavim glasom. Zovem se Miloš. Stefan mi duguje novac, puno novca. Marija je osjetila kako joj noge postaju slabe. Kakav novac? 100.000 eura koje je tvoj muž podigao iz banke su moje. Bio je to kredit koji je uzeo da me vrati ono što mi je ukrao pre 2 godine. Stefan je konačno progovorio. Marija, mogu sve da objasnim, ali ove žene ostaju, rekla je Marija čvršće nego što je osjećala. Ti ćeš objasniti ovdje i sada. Milica je diskretno pozivala policiju. Stefan je video to. Marija, ako pozoveš policiju, nećeš rešiti problem, samo ćeš ga napraviti gore. Miloš je dodao. Policija ne može da mi vrati moj novac, ali može da napravi probleme svima nama. Stefan, koliko duguješ ovom čoveku? Originalno sam ukrao 150.000 od njega. Vratio sam 50 pre godinu dana. Ovaj kredit je trebalo da pokrije ostatak. Marija je sedela slušajući kako se njen život raspada pred njenim očima. Njen muž nije bio samo lopov, bio je dugov prema opasnim ljudima. Marija, ti i deca morate da se selite, rekao je Stefan. Bar privremeno, dok ne rešim ovo sa Milošem. Ali Marija nije znala da je Stefan već napravio plan kako da nestane i da i njenu decu povede sa sobom. Miloš je sjedio u fotelju kao da je u svojoj kući. Vidite, gospođo Marija, vaš muž me je prevario, ali ja sam poslovni čovjek. Mogu da čekam novac, ali ne mogu da čekam večno. Milica je ustala. Gospodine, ovo je privatni stan. Molim vas da odete. Miloš se nasmejao. Advokat, lepo. Možete da objasnite svojoj prijateljici kako funkcioniše zakon kad nema novca da se vrati. Stefan je pristupio Mariji. Draga, uzmi decu i idite kod tvojih roditelja na nekoliko dana. Ja ću rešiti ovo. Podelite ovaj video ako verujete da svaki roditelj treba da zaštiti svoju decu. Neću ići nigde bez objašnjenja, rekla je. Marija, Stefan, ti si meni muž 10 godina. Kako nisi mogao da mi kažeš da imaš probleme? Jer sam pokušavao da vas zaštitim. Mislio sam da mogu da rešim sve sam. Stefan je sedeo pokraj nje. Marija, ljubav prema tebi i deci je jedina istinita stvar u mom životu. Sve ostalo može biti laž, ali to nije. Jelena je bila skeptična. Stefan, kako možemo da verujemo bilo šta što kažete? Imate 3 različita imena, krali ste novac, lažirali dokumente, jer sam pokušavao da pobegnem od svoje prošlosti i napravim novi život sa svojom porodicom. Anica je ušla u sobu sa svojim rancem. Mama, spremila sam stvari za školu. Svi su zašuteli. Marija je pogledala svoje dete i osjetila silnu želju da je zaštiti od sveg ovog horora. Anica, draga, nećeš ići u školu danas. Ali ono što je Stefan rekao sljedeće, otkrilo je najstrašniju istinu o njegovim planovima. Stefan je stao ispred Anice pokušavajući da se nasmehne. Anica, princeza, možda ćemo svi malo da putujemo. Što, kažeš na avanturu? Anine oči su se rasveletile. Kao pravi odmor, hoće li mama i Milan ići sa nama? Marija je osjetila alarmiranje u stomaku. Stefan, o čemu govoriš? Možda je vreme da počnemo iz početka, negde gde niko ne može da nas pronađe. Miloš je uspravio glavom. Stefan, ti nigde ne ideš dok mi ne vratiš novac. Miloše, ako ostanem ovde, nikad nećeš dobiti novac. Policija će me uhapsiti, novac će biti za plene, a ti nećeš videti ni dinara. Stefan je razgovarao mirno, kao da pregovara o poslovnom dogovoru. Ali ako odu sa porodicom, mogu da nastavim da radim i vraćam ti novac polako. Marija je konačno razumela. Stefan je hteo da pobegne sa njom i decom, da ih povede u svoj svet bega i lažnih identiteta. Stefan, ja neću da živim u begu i neću da moja deca žive tako. Marija, razumi, nemamo izbora. Ako ostanem ovde, idem u zatvor. Ako odem sam, možda nikad više nećete me videti. Ovako možemo biti porodica, samo drugde. Stefan je pokušavao da zvuči razumno, ali Marija je čula očaj u njegovom glasu.
Milica je stala između Stefana i Marije. Stefan, vi ne možete da prisiljavate ženu i decu da žive u ilegali zbog vaših grešaka. Ko govori o prisiljavanju? Ovo je ponuda za spasavanje naše porodice. U tom trenutku je nešto puklo u Mariji. Konačno je vidjela ko je Stefan zaista bio. Stefan, ti misliš da je ovo spasavanje porodice? Ti si uništio našu porodicu. Marijin glas je bio čvršći nego ikad ranije. 10 godina sam živela sa čovjekom koji ne postoji. 10 godina si me lagao svaki dan. I sada hoćeš da povučeš i moju decu u tvoj svet kriminala i laži? Stefan je pokušao da priđe, ali Marija je ustupila. Ne diraj me. Ne znam ni ko si ti. Anica je počela da plače. Mama, zašto vičeš na tatu? Šta se događa? Marija je klekla pokraj ćerke. Anica, draga, tata mora da reši neke probleme. Ti i Milan ćete biti sa mamom. Napišite hrabrost u komentarima ako ste ikad morali da zaštitite svoju porodicu od nekoga koga volite. Miloš je gledao celu scenu. Stefan, vidim da ti porodica nije zainteresovana za tvoj plan. Možda je vreme da razmotrimo druge opcije. Kakve druge opcije? Stefan je sada izgledao uoraženo. Pa, možeš da mi ostaviš kuću kao garanciju i auto. I možeš da radiš za mene dok ne vratiš dug. Marija je osjetila strah. Ovaj muškarac je govorio o Stefanu kao o svojina. Stefan je pogledao Mariju, zatim Milića i Jelenu, pa konačno Anicu koja je još uvek plakala. Marija, ako ostanem ovdje, neću moći da zaštitim vas. Miloš neće stati samo na meni. Šta to znači? Pitala je Milica. Znači da dok Stefan ne vrati novac, njegova porodica je odgovorna, rekao je Miloš hladno. Kuća, automobili, štedni računi, sve je to garancija. Marija je konačno razumela. Stefan nije samo uništio svoj život, već je uvukao i nju i decu u svoj problem. Ali ono što se dogodilo sljedeće, pokazalo je da Marija neće dozvoliti da bude žrtva nečije tuđe grešaka. Perfektno. Nastavljam sa delovima 12-16, duži i detaljniji sadržaj. Marija je ustala sa poda i okrenula se prema Milošu sa odlučnošću koju nije znala da posjeduje. Gospodine Miloš, moj muž vas je prevario, ne ja. Moja deca i ja nismo odgovorni za njegove greške. Njen glas je bio miran ali čvrst. Ova kuća je kupljena pre nego što sam saznala za Stefanove aktivnosti. Automobili su registrovani na moje ime. Vi nimate nikakvo pravo na našu imovinu. Miloš se nasmejao. Gospođo Marija, zakon možda kaže jedno, ali život funkcioniše drugačije. Vaš muž je koristio vašu ličnu kartu za kredit. To vas čini suučesnikom. Stefan je skočio. Miloš, ostaviti njihovu porodicu van ovoga. Ovo je između tebe i mene. Stefan, kasno je za te plemenitosti. Trebalo je da razmisliš o tome pre nego što si ukrao moj novac. Miloš je hodao po sobi, kao da je pregledava svoju novu imovinu. Ova kuća je lepa, možda vredna 40.000 eura. To je početak. Jelena je intervenisala. Gospodine, ja sam advokat i mogu vam garantovati da je ovo što radite nezakonito. Ucena, pretnja, zastrašivanje, sve je to krivično delo. Miloš je pogledao Jelenu kao da je tek sada primetio. Advokate, u mom svetu zakon često ne dostiže do nas. Možete da pozovete policiju. Možete da me tužite, ali Stefan će i dalje da mi duguje novac. Anica se priližila majci i šapnula. Mama, da li taj čovjek hoće da nam uzme kuću? Marija je zagrlila ćerku. Ne, draga, mama neće dozvoliti. Ale u Marijinoj glavi se okreće silne misli. Kako da zaštiti decu? Kako da se izvuče iz ove situacije? Stefan je zurao kroz prozor i iznenada rekao. Marija, policija je ovde. 3 policijska automobila su stala ispred kuće. Milica je diskretno pozvala hitne službe dok su se svi svađali. Stefan, možda je ovo šansa za novi početak, istina umjesto laži, ali Stefan je već planirao beg. Marija, uzi decu i idi na zadnji izlaz. Čuvat ću ih. Miloš je postao nervozan. Stefan, ako pokušaš da pobegneš, tvoja porodica će platiti cenu. Ali Stefan nije mogao da predvidi da je Marija već donela najvažniju odluku u svom životu. Dok su policajci kucali na prednja vrata, Marija se okrenula prema Stefanu. Stefan, dosta je laži. Ova deca zaslužuju istinu. I ona je otišla da otvori vrata policiji. Stefan je viknul. Marija,
Šta radiš? Radim ono što si trebalo da radiš pred 10 godina. Govorim istinu. Kada su policajci ušli u kuću, Miloš je pokušao da izađe kroz terasu, ali je jedan od policajaca već bio tu. Gospodine, molim vas da ostanete na mestu. Komandant, iskusan policajac u 50. godinama, pogledao je situaciju. Gospođa Marija Petrović, vi ste pozvali? Ne, pozvala sam ja, rekla je Milica pokazujući svoju advokatsku legitimaciju. Ova žena i njena deca su u opasnosti. Ovaj muškarac, pokazala je na Miloša, prijeti da će im uzeti kuću zbog dugova njenog muža. Ostavite pravda u komentarima ako verujete da istina uvek pobeđuje na kraju. Komandant je pregledao dokumenta koju je Milica pripremila, printovane članke o Stefanovim prevarama, fotokopije lažnih ličnih karti, pismo iz banke o kreditu. Gospodine, obratio se Stefanu, imate li objašnjenje za ove dokumente? Stefan je sedeo na kauču sa glavom u rukama. Cijel njegov konstrukt od 10 godina se rušio pred njegovim očima. Komandante, mogu sve da objasnim. Dobro, ali prvo ću uzeti izjave od svih prisutnih. Policajci su odvojili Miloša u jedan deo kuće, Stefana u drugi, a Mariju su intervjuizali u prisustvu Milice. Gospođa Petrović, kada ste prvi put sumnja da vaš muž krije nešto? Marija je ispričala celu priču, od pisma iz banke do otkrića lažnih dokumenata. Anica i Milan su sedeli u svojoj sobi sa Jelenom, ne razumevajući potpuno šta se događa. Tetka Jelena, da li će tata ići u zatvor? Pitala je Anica. Jelena nije znala kako da odgovori detetu. Anica, tvoj tata ima neke probleme koje mora da reši, ali mama će se pobrinuti da ti i Milan budete. Dobro. Dok su policajci ispitivali Stefana, on je konačno počeo da govori istinu. Moje pravo ime jeste Stefan Petrović. Ostala imena sam koristio jer sam bežao od dugovanja i grešaka iz prošlosti. Voleo sam svoju porodicu dovoljno da im ne kažem kako sam u noći ruinirao njihove živote. Ali ono što je Stefan rekao o Milošu, otvorilo je potpuno novu dimenziju ove priče. Komandant se vratio u dnevnu sobu gdje je Marija čekala. Gospođa Petrović, vaš muž je prepoznat kao Stefan Miletić, traženi za prevaru u Novom Sadu, ali ovaj muškarac Miloš također je traženi za nekoliko krivičnih dela. Izgleda da ste se našli u centru dvoju kriminalnih operacija. Što znači da su i Stefan i Miloš kriminalci? Pitala je Marija Oset feeling kako joj se svet još više komplikuje. Komandant je potvrdio kimom glave. Miloš Tomić je tražen za izdelovanje, urecu i reketiranje. Stefan Miletić je tražen za prevaru velikih razmera. Ali vaš slučaj je kompleksan jer ste vi i vaša deca izgovorni žrtve. Milica se uključila. Komandante, šta znači ovo za Mariju i decu? Da li su oni u opasnosti? Za sada, Stefan i Miloš će biti uhapšeni, ali gospođa Petrović, morati ćete da sarađujete sa istragom. Možda imate informacije o Stefanovim aktivnostima koje ni ne znate da su važne. Marija je osjetila mešavinu olakšanja i straha. Komandante, ja stvarno ništa nisam znala. Mislila sam da živim normalnim životom sa normalnim mužem. Verujemo vam, gospođo, ali banka će tražiti objašnjenje za kredit od 100.000 eura i možda će biti pokrenuta istraga da se utvrdi da li ste stvarno potpisali dokumenta. Stefan je pozvan da da finalno objašnjenje. Policajac ga je doveo u dnevnu sobu, gdje je seo nasuprot Marije. Njegovi oči su bili crveni od plakanja. Marija, molim te, veruj mi da sam te voleo. Sve ostalo je bila greška, ali moja ljubav prema tebi i deci nije. Stefan, kako mogu da verujem bilo što kažeš? 10 godina laži, 10 godina lažnih imena, 10 godina žic pretvaranja da si neko drugi. Marin glas je bio umoran, ne ljut. Ko si ti zaista? Podelite ako znate nekoga ko je otkrio da živi sa strancem. Stefan je duboko udahnuo. Rođen sam kao Stefan Jovanović. Odrastao sam u siromaštvu u malom mestu kod Kragujevca. Kada sam završio srednju školu, otišao sam u Beograd da tražim posao. Prvi put sam ukrao novac kada mi je majka trebala operativni zahvat, a ja nisam imao novac. To je bio početak. I kako si došao do ovde, do našeg braka? Marija je htjela da zna svu istinu. Stefan je nastavio. Posle prve kraže bilo je lakše da ukradem drugi put. Menđao sam dokumenata, pravljao nove identitete.
When sam tebe upoznao, hteo sam da prestanem. Mislio sam da može dom i porodica promene čoveka. Ali nisi prestao. Jesam. 3 godine. Najpresnuje 3 godine mog života. Ale onda su me pronašli stari dugovi, stari neprijatelji. Miloš je jedan od njih. Morao sam da počnem ponovo da kradem da bih platio stare dugove. Komandant je prekinuo razgovor. Stefan Miletić, hapsim vas zbog prevare, lažiranja dokumenata i krađe. Imate pravo na advokata. Stefan je pogledao Mariju zadnji put pre nego što su mu stavili lisice. Marija, pokušaj da mi oprostiš. Pokušaj da objasniš deci da je njihov tata napravio greške, ali da ih je voleo. Ale to što se desilo posle Stefanovog hapšenja pokralo je najvažniju lekciju o tome šta zaista znači ponovo početi život. Dan nakon Stefanovog hapšenja, kuća je bila neobično tiha. Anjica i Milan su pitali gde je otac, a Marija nije znala kako da objasni. Sedela je za kuhinjskim stolom sa Anom i Milicom, pokušavajući da sklopi delove svoje razbijenog života. Marija, moram da ti kažem nešto važno, rekla je Milica. Banka je pozvala jutros. Kredit od 100.000 eura je ipak potpisan tvojim imenom. Ali dobre vesti su što imaju videokameru koja pokazuje da nisi bila prisutna kada se kredit uzimao. Napišite snaga ako verujete da žena može da započne novi život posle svega. Što to znači za mene? Znači da možeš da tužiš banku zbog negligentnosti. Oni su trebali da provere tvoj identitet pre odobravanja kredita. Takže možeš da ne platiš kredit jer nisi ga ti uzela. Ana se uključila. Ali šta je sa onim Milošem? Da li može da se vrati kada izađe iz zatvora? Milica je bila realna. Miloš je uhapšen zbog drugih krivičnih dela, ne zbog Stefana. Ali nema nikakav legalni osnov da traži bilo šta od tebe, Marija. Marija je osjećala mešavinu, olakšanđa i praznine. 10 godina života je bilo laž. Kako da objasni deci? Kako da počne iz početka? Milica, hoću da se razvedem od Stefana. Hoću da promenim prezime meni i deci. Hoću da ne stanemo iz njegovog sveta. To je moguće. Razvod će biti brz jer je Stefan u zatvoru za teške kriminalne aktivnosti. Možeš da uzmeš devu prezenta ponovo ili da biraš potpuno novo. Marija je razmišljala. Hoću da se vratim na svoje devojačko ime. Stefanović. Deca neće više nositi ime čoveka koji ih je lagao. Anjica je ušla u kuhinđu. Mama, kada će tata doći kući? Marija je spustila glav na nivo čerke. Anjika, draga, tata neće doći kući. On je napravio neke loše stvari i mora da bude kažnjen. Ali to ne znači da nas nije voleo. Da li smo mi loši što je tata loš? Marija je zagrlila Anjiku. Ne, draga. Ti si dobra devojčica, a Milan je dobar dečak. Ponekad odrasli naprave greške koje ne utiču na to koliko vole svoju decu. Tata vas i dalje voli, ali ne može da bude sa nama. Ale ono, što je Marija uradila sledeće, pokazao je kako strah može da se pretvori u snagu koga se donese teška odluka. Tog popodne, Marija je uzela deci i otišla u banku. Htela je lično da reši pitanje kredita. Direktor banke, stariđi muškarac u odelu, bio je izuzetno izvinjajući. Gospođo Petrović, imamo snimak koji pokazuje da vaš muž nije došao sam. Imao je ženu sa sobom koja se predstavljala kao vi. Kako to misli? Na video snimku se vidi da je Stefan došao sa ženom od oko 30 godina plavim kosom koja je imala vašu ličnu kartu. Očigledno je to bila neka glumica koju je platio da igra vas. Marija je osjetila mučninu. Stefan nije samo koristio njene dokumente, platio je neku ženu da glumi nju. Gospođo, banka će poništiti kredit i neće tražiti vraćanje novca od vas. Takođe već smo pokrenuli internu istragu kako se ovakve greške neće ponavljati. Direktor je bio veoma zaljubljen i zbog skandala koji bi mogao da ugrozi reputaciju banke. Mesec dana posle Stefanovog hapšenja, Marija je dobila poziv iz zatvora. Stefan je hteo da razgovara sa njom. Posle dugog razmišljanja odlučila je da ide. Njihov razgovor je trebao da se održi u nadzoru zatvorskog osoblja. Stefan je izgledao stariji, mršav, sa dugom kosom. Kada je vidio Mariju, oči su mu se zasuzi. Marija, hvala ti što si došla. Njegov glas je bio promenen, mirniji. Kako je deca? Deca su dobro. Pitaju za tebe. Jel im govoriš istinu o meni? Govorim im istinu prilagođenu njihovim godinama.
Znaju da si napravio greške, znaju da si u zatvoru, znaju da chcemo se razvesti. Stefan je kimnuo glavom. To je dobro, oni zaslužuju istinu. Ostavite komentar ako ste ikada morali da oprostite nekome ko vas je duboko povredio. Marija je pitala. Stefan, zašto mi nisi rekao? Kada su počeli problemi, zašto me nisi uključila? Jer sam mislio da mogu sve sam da rešim. Jer sam bio čovek i hteo sam da zaštitim svoju porodicu. Ali nisi nas zaštitio. Doveo si opasne ljude u naš dom. Izlagao si decu rizicima. Ukrao si moj identitet. Stefan je plakao. Znam da sam uništio sve. Ali Marija, molim te, nikad ne sumnjaj u to da sam te voleo. Sve ostalo je bila greška, ali to nije. Marija je sedila u tišini nekoliko minuta. Stefan, možda si me voleo na svoj način, ali tvoj način ljubavi je bio egoističan. Zaštitio si me od istine, umjesto da mi dozvoliš da biram. Napravio si me saučesnikom bez mog znanja. Šta ćeš raditi sada? Pitao je Stefan. Počeće iz početka. Pravim kompaniju za prevođenje. Deca će ići u privatne škole. Kupit ćemo novi dom gde niko neće znati našu priju. Postat ćemo Stefanovići, ne Petrovići. Stefan je osmehnuo kroz suze. To zvuči kao dobar plan. Marija, možeš li nešto da mi obećaš? Šta? Obećaj mi da ćeš učiti Anicu i Milana da ljubav ponekad nije dovoljna. Da moražu da biraju partnjore koji ih poštuju dovoljno da im kažu istinu. Ali ono što se desilo kada je Marija izašla iz zatvora, dalo joj je konačnu potvrdu da je donela pravu odluku. Kada je izlazila iz zatvora, dočekao ju je jedan stariji muškarac. Gospođa Petrović, ja sam advokat Vladimir Matić. Predstavljam nekoliko ljudi koji su bili oštećeni u prevarama vašeg muža. Marija je osjetila strah. Šta hoćete od mene? Ne, pogrešno me razumete. Došao sam da vam zahvalim. Vaša saradnja sa policijom je pomagla da se prononde i drugi novac koji je Stefan ukrao. Naši klijenti će dobiti bar deo svog novca nazad. Marija je osjetila olakšanje. Takoš, nastavio je advokat. Vaša hrabrost da prijavite sopstvenog muža pokazala je policiji da ste žrtva, ne saučesnica. To je veoma važno za vašu budućnost. Marija je shvatila da je njena odluka da kaže istinu bila najbolja odluka njenog života. Perfektno. Nastavljam sa posljednjim blokom. Delovi 7:18. 6 meseci nakon Stefanovog hapšenja, Marija je stajala u novom domu sa Anicom i Milanom. Bila je to skromna kuća u drugom delu grada, daleko od svih uspomena na stari život. Deca su se prilagođavala novoj školi, novim imenima, novom početku. Marija Stefanović je konačno postojala. Napišite novo početak u komentarima ako verujete da nikad nije kasno da započnete iz početka. Njena prevodilačka agencija Istina je počela da radi sa prvim klijentima. Ime nije bilo slučajno. Htjela je da posao bude zasnovan na transparentnosti i poverenju koje je nedostajalo u njenom braku. Ana je došla u posjetu sa vestima. Marija, Stefan je dobio 5 godina zatvora. Miloš je dobio 7. Također policija je pronašla još 2 ljudi koji su koristili lažne identitete povezane sa Stefanom. Cela mreža se raspala zahvaljujući tvojoj prijavi. Anica je trčala kroz novi dom sa Milanom, smeju se i igrajući se. Bilo je čudno vidjeti ih tako bezbrižne nakon svega što su prošli. Mama, da li možemo da pozovemo tatu za rođendan? Pitala je Anica. Njen 9. rođendan je bio za 2 nedelje. Marija je sela pokraj ćerke. Anica, tata je u zatvor i ne može da dođe. Ali možemo da mu napišemo pismo. Hoću da mu pošaljem svoju sliku sa nove škole. Da vidi da sam dobra đakinja. Milan je dodao. I ja hoću da mu pošaljem crtež naše nove kuće. Tog večera, kada su deca zaspala, Marija je pisala pismo Stefanu. Bilo je to prvo pismo koje mu je pisala otkad je uhapšen. Stefan, deca žele da ti čestitaju Aničin rođendan. Ona ide dobro u školi. Milan je naučio da pliva. Pominjaju te često, ali bez tuge. Mislim da razumeju da život mora da ide dalje. Ja im ne govorim da te mrze. Ne učim ih da su prevarant. Govorim im da si njihov otac koji je napravio loše izbore, ali da ih je voleo. To je istina koju mogu da nose sa sobom. Marija je zastala u pisanju. Da li je ovo bila dozvola Stefanu ili oproštaj?
Podelite ako ste ikada morali da objasnite deci zašto njihov roditelj ne može biti sa njima. Osnovala sam kompaniju koja se zove Istina. Prevodim za sudove, banke, bolnice, sve one institucije koje ti nisi poštovao. Svaki dan radim sa ljudima koji su posvećeni istini i pravednosti. To mi daje snagu. Marija je nastavila pisanje. Stefan, nikad te neću kriviti što si me voleo, ali krivit ću te zauvek što si mislio da ljubav opravdava laž. Naša deca će odrastati znajući da ljubav bez poverenja nije ljubav. To je obsesija, kontrola, strah. Završila je pismo i zapečatila ga. Narednog dana je stigao neočekivan poziv. Gospođa Stefanović, ovde Dragana iz TV Prva. Htjeli bismo da napravimo dokumentarac o ženama koje su preživele prevare svojih partnera. Da li biste pristali da podelite svoju priču? Marija je oklijevala. Ne znam, deca su još mala. Razumemo. Mogli bismo da sakrijemo vaš identitet. Važno je da druge žene čuju da se može preživeti i početi ispočetka. Marija je razmislila o svim ženama koje možda upravo sada prolaze kroz ono što je ona prošla pre 6 meseci. Ali ono što je Marija odlučila o televizijskom intervjuu, pokazalo je koliko se promenila od one preplašene žene koja je našla pismo iz banke. Mjesec dana kasnije, Marija je sedela u televizijskom studiju sa maskom na licu, sprema da podeli svoju priču. Voditeljka je bila senzitivna, postavljala je pitanja sa razumevanjem. Gospođa, kako ste znali da je vreme da prestanete da bojite istinu? Kada sam shvatila da štitim decu od realnosti koja ih već uticala. Moja deca su živela sa strancem, a ja sam mislila da ih štitim držeći ih u neznanju. Istina je bila jedini način da ih zaštitim. Marijin glas je bio siguran, bez treme. Ako je ova priča promenila vaš pogled na brak i poverenje, ostavite hvala u komentarima. Šta biste poručili ženama koje možda upravo sada prolaze kroz slične situacije? Pitala je voditeljka. Marija je duboko udahnula. Prvo, verujte svojoj intuiciji. Ako nešto ne deluje u redu, verovatno nije u redu. Drugo, niste odgovorni za tuđe greške, čak ni ako ih volite. Treće, deca preživljavaju istinu bolje nego što preživljavaju laž. I na kraju, dodala je Marija, ljubav koja zahteva da zanemarite svoju pamet i instinkte nije ljubav. To je manipulacija. Prava ljubav vas poštuje dovoljno da vam kaže istinu, čak i kada je bolna. Nakon emisije, Marija je dobila 100 poruka od žena širom zemlje. Neke su prepoznale svoje situacije, druge su pisale da su našle snagu da napuste odnose koji nisu bili zdravi. Gospođa Stefanović, vaša priča mi je dala hrabrost da napustim muža koji me je godinama lagao o svojih dugovima, pisala je jedna žena. Anica i Milan su gledali emisiju, Marija je snimila za njih i ponosni su bili na mamu. Mama, ti si bila na televiziji kao prava zvezda, rekao je Milan. Anica je dodala, mama, da li će druge dece učiti o tome kako da budu hrabri kao ti? Te večeri kada su deca spavala, Marija je sedela na terasi novog doma gledajući zvezde. Njen telefon je zazvonio. Stefan iz zatvora. Marija, gledao sam emisiju. Ponosan sam na tebe. Njegov glas je bio drugačiji, ponizan, iskren. Stefan, kako si gledao? U zatvoru imamo TV. Marija, sve što si rekla je bilo tačno. Bio sam manipulator koji je mišljao da ljubav opravdava sve. Nisam te poštovao dovoljno da ti kažem istinu. Hvala ti što si to rekao. Podelite ovaj video sa 3 osobe koje treba da čuju ovu priču. Možda će im pomoći. Marija, da li mogu da pitam? Da li bi ikada mogla da mi oprostiš? Stefan je bio tih. Marija je razmislila. Stefan, već sam ti oprostila. Ne zbog tebe, već zbog mene. Ne mogu da nosim gnev za uvek. Ali oprostiti ne znači zaboraviti ili se vratiti. Znači pustiti da prošlost ne kontroliše moju budućnost. Razumem. Hvala ti za decu. Hvala ti što ih učiš da voleti ne znači lagati. Stefan, kada izađeš iz zatvora, nadam se da ćeš živjeti pošteno. Ne zbog mene ili dece, već zbog sebe. Zaslužuješ da znaš ko si zaista, a ne da se kriješ iza lažnih imena. Godinu dana kasnije, Marija je proširila svoju agenciju. Zaposlila je 5 prevodilaca i 2 savjetnika za žene koje prolaze kroz složene porodične situacije.
Anica je postala odličan učenik koji voli matematiku, a Milan je počeo da trenira fudbal i pokazuje talenat. Napišite inspiracija ako verujete da svaka žena može da nadmaši najteže trenutke svog života. Na Aničinom 10. rođendanu stigla je čestika iz zatvora. Stefan je napravio svojim rukama malu drvenu kutiju sa Aničinim imenom. U kutiji je bilo pismo: Anica, tata je napravio mnoge greške, ali voleo je tebe i Milana svaki dan. Budi ponosna na mamu koja je najhrabrija žena koju poznajem. I zapamti, istina je uvek bolja od najlepše laži. Marija je gledala kako Anica čita pismo i shvatila je da je kraja jedna priča, ali da je početak druge. Priče o ženi koja je naučila da ljubav znači poverenje, da snaga znači istinu i da ponekad najvažnija odluka koju možete doneti jeste da prestanete da živite tuđi život i počnete da živite svoj. Ako se ova priča završava na vašu listu omiljenih, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvonce za više inspirativnih priča koje menjaju živote. Također, podelite sa osobama koje vjerujete da treba da vide ovu priču. Možda će im dati snagu da donesu najvažniju odluku svojeg života. I tako se završava priča o Mariji, koja je otkrila da njen muž, Stefan, nije onaj za koga se držao, da je otvorio kredit od 100.000 eura za drugu ženu, ali da je banka otkrila sve njegove tajne. Ponekad najgora iskustva vode ka najboljem životu. Trebamo samo hrabrost da kročimo kroz vrata istine.